Mi nastavljamo sa, da tako kažem, predstavljanje niške kulturne scene, a niška kulturna scena svakako ne bi bila kompletna da nemamo jedan mali, lepi izvor umetnosti za najmlađe i, da tako kažem, mesto gde se deca od najmanjeg uzrasta obučavaju da vole pozorište, da vole teatar, da vole predstave. Pogađate, naravno, pozorište. Pozorište Lutaka je tema o kojoj ćemo razgovarati, a upravo iz pozorišta Lutaka nam dolazi i naša draga gošća Zorica Filipović. Zorica, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Ne volim ni da je pominjem, ali konačno epidemija za nama, konačno je, mislim, bilo je bezbedno i do sada, ali sad možemo spokojno i slobodno da kažemo, mogu deca da dođu, mogu i roditelji da dođu, da sede jedni pored drugih i da se ponovo te predstave igraju u ambijentu kakvom zaslužuju. Tako je. Pre jedno mesec dana smo dobili mogućnost da imamo pun kapacitet sale i to smo i mi i publika onako oberučki dočekali sa zaista velikim oduševljenjem. Naša sala je svakog četvrtka i svake nedelje puna do posljednjeg mesta, traži se karta više, vrlo često moramo da vratimo određeni broj gledalaca. Tako je, tako je. I ono što je posebno lepo, to je da je ponovo uspostavljena saradnja sa školama i da nam škole organizovano dolaze. Evo, već za pola sata očekujemo učenike škole Stefan Nemanja koji će gledati predstavu Cveće male ide i u 10 i u 13 sati, tako da će evo već danas oko 400 učenika već biti u našem pozorištu, što je stvarno divna slika i divan prizor. Evo, to se nekako nesečno potklopilo. Taman su stigla ta nova sedišta, taman je stigao novi ambijent i onda je stigla i korona i onda ajde svako treće pa svako drugo pa možemo da radimo pa ne možemo da radimo. Pa dobro, to je za nama da se ne vraćamo u te, da pamtimo i da poželimo da se više nikada ne ponovi. Kod nas je sada, znači, puno razigrano, raspevano, zaista i vredno. I vredno. Evo, pre neki dan smo imali obnovu predstave Dobro jutro, lako noć. To je predstava koja je tamo 2011. imala svoju premijeru. Igrala je jedno 5-6 godina, a zatim jedno 5 godina odmarala i sada je ponovo na našoj sceni. To je zaista jedno lepo dešavanje bilo i to je predstava namenjena najmlađem uzrastu. Imali smo malu promenu u ansamblu, izvršena je neka promena. Glumica Jelena Đorđević je preuzela ulogu Dejana Gocića, tako da je i ansambl promenjen i predstava sada ponovo živi svoj neki novi pozorišni život i dočekuje nove generacije mališa. Kako to može da Jelena preuzme Dejanu ulogu? Može, lutkarska je predstava, tako da zaista nije problem da li će lutku sada voditi glumac ili glumica, a vrlo često u pozorištu i glumci i glumice igraju uloge suprotnog pola, to ništa nije neobično u pozorišnom svetu. Tako da, odmah nakon toga, sa zadovoljstvom najavljujemo da smo započeli rad na novoj predstavi Čarobnjak iz Oza. U ponedeljak smo imali prvu probu čitaću, juče drugu probu čitaću. Čarobnjak iz Oza će takođe biti namenjen nekom preškolskom uzrastu. Moći da ga gledaju i oni mali i oni stariji. Biće u formi mjuzikla, radi kolega iz Beograda Nebojša Glomilić, koji inače je poznati koreograf, tako da očekujemo i puno muzike i puno plesnih tačaka u ovoj predstavi. Kako će Limenko da igra? E, to ćemo vidjeti. To je sada već rediteljsko rešenje. Morat ćemo da se strpimo da se predstava postavi i da vidimo kako to sve izgleda. Kada otprilike da je očekujemo? Očekujemo u junu iz jednostavnog razloga što sada imamo već isplanirana neka druga dešavanja. Idu uskršnji i prvomajski praznici. Mi idemo na nekoliko festivala. Tako da smo juče i prekjuče započeli, a rad na predstavi nastavljamo 16. maja. Dobro, vi ste nas i navikli da tamo pred kraj sezone odete sa predstavom, pa nas začačkate i onda vas čekamo do septembra. To je iz jednostavnog razloga što je nama 23. juna rođendan, dan pozorišta, i onda smo uvek nastojali da za taj datum imamo neku novu predstavu ili makar neku premijernu obnovu, ako ne i samu premijeru. Pa će verovatno tako nekako biti i ovog puta, da nam taj jun mesec bude u znaku nove predstave i u znaku proslave našeg rođendana 64. ove godine. Pomenuli smo Gromilića, ko sve još učestvuje? Pa u predstavi veliki ansambl, evo imamo i mladu gošću Dunju Petković koja će igrati ulogu Doroti. A tu je i ovako glumački ansambl Toma Bibić, Dejan Gocić, Srđan Miljković, Davorin Dinić, Marija Cvetković, Jelena Đorđević,
Đorđević, Aleksandra Pavlović, nadam se da cela nekoga... reprezentacija. Pa da, 9 članova ansambla, tako da znači više od polovine ansambla. Dobro, ali Čalamnjak i Zoza zahteva i dobru scenografiju, zahteva naravno, i... Da, to i očekujemo. I te kako, kostimografiju. Očekujemo. Ovo je interesantno, ovo će biti... Ovo je peti put da se ova predstava nalazi na repertoaru pozorišta, od kako je pozorište osnovno kao profesionalna kuća 58. godine. I prethodna izvođenja su bila jako uspešna, pogotovo poslednja verzija koja je bila kod nas, koju je radio Zoran Lozančić, to je bila lutkarska predstava, predstava koja je zaista i puno gledalaca imala i preko 150 izvođenja i puno festivala posetila i puno nagrada osvojila, pa se evo nadamo da će i ova nova, savremenija i modernija verzija Čarobnjaka i Zoza biti uspešna kao i prethodne verzije. Ovako sad ću vam reći, režiju i koreografiju potpisuju znači i Gromilić, kao i neka idejna rešenja scenografije. Zatim muziku kompozitor je Aleksandra Srebrić, kostime potpisuje Dejan Gocić, Nataša Ilić će biti lektor, tako da očekujemo zaista jednu lepu i razmaštanu predstavu od ovakvog autorskog tima. Rekli ste malo pre da će Čarobnjak iz Oza biti namenjen onim najmlađima. Nije novina, ali novina u ovom momentu je i da se, da kažem, lutkarsko pozorište vraća i onim nešto malo starijim, za nijansu, starijim, jer onima u 7., 8., 5. razredu nije baš da idu da gledaju lutkice i te bebeće predstave. Šta za njih imate? Pop Čiru i Pop Spiru. Premijera je bila krajem marta, evo, sada se ponovo izvodi. Dosta smo pričali o toj predstavi, a tek ćemo pričati jer predstava tek počinje svoj i pozorišni život i festivalski život. Ova nedelja u znaku ove predstave, već sutra u 18 sati u našem redovnom terminu i u nedelju u 11.30 u redovnom terminu, a ono što predstavlja na novinu, to je petak 20 časova kao novi termin koji smo uveli. Baš za tu stariju publiku koja ne odgovara da dođe u 6 ili da ne odgovara da dođe nedeljom u pola 12, jer je to i delo samo kao roman, a i predstava namenjena svima. Znači, ne postoji neko starosno ograničenje. Mogu je gledati i oni koji idu u niže razrede osnovne škole, ali mogu je gledati i oni koji imaju 60-70 godina. I zaista su i takve reakcije publike bile na premijeri. Svi su tako lepo reagovali i deca, čak i deca za koje smo očekivali da možda neće razumeti predstavu zato što možda nije za njihov uzrast, ali su ipak bili naši gosti. Međutim, prevarili smo se, tako su lepo reagovali oni od 6-7 godina da je to neverovatno, mada je onako reditelj rekao 8+. Mi, evo, imat ćemo i organizovane neke posete za ovu predstavu, očekujemo i lepe reakcije, čak i na predpremijeri bilo dosta učenika osnovnih škola onako organizovano došlo i zaista su bile lepe reakcije. Za sutra i prekosutra karata, nažalost, više nema. Nema. Ali imamo mi dve karte za nedelju, tako? Pa prvi ko želi da u nedelju u 11.30, kada tako, pogleda Pop Čiru i Pop Spiru ili nabavi karte za nekoga kome smatra da treba da da te ulaznice. Eto, 53255, javite se ili u programu ili će moje kolege u režiji zapisati i uživajte u predstavi. Pop Čira i Pop Spira sada, rekli smo, ide Čarobnjak iz Oza za jun, a u međuvremenu festivali. Da. Jesu nabavljeni nove police, novi zidovi za... Radi se na tome. Da ima gde da se stave. Da, diplome, nagrade, da, imamo gde da stavimo. Pa Boga mi, nedostaje nam prostor, zaista. Pa evo, već 5. maja mi krećemo put Sarajeva sa predstavom Trnova ružica. To je takođe jedna naša novija predstava koja je premijeru imala u oktobru, ali zbog svih ovih dešavanja koji su bili, mogli smo da igramo, nismo mogli da igramo, ovoliki broj gledalaca, neko se razbolao, neko nije mogao da odgovori pozivu i tako dalje i tako dalje. Predstava još uvek nije zaista zaigrala na našoj sceni onako kako to treba da živi, ali hoće. Naravno, predstava Trnova ružica, evo, kreće se sa obnovom predstave, kreću probe sledeće nedelje
I naše prvo festivalsko pojavljivanje biće u Sarajevu 6. maja u 19. sati u pozorištu mladih i nadamo se da će i sarajevska publika prihvatiti lepo ovu predstavu. Naravno, pre toga će biti izvedeni na našoj sceni i naši gledalci. To je festival neki ili da se ovako da, to je, ne, to je festival. To je festival, festival umjetnosti za decu na kome mi učestvujemo već nekoliko poslednjih godina. Čak smo na poslednjem učešću imali i Grand Prix, pre toga i Alisa u Zemlji čuda osvojila neku nagradu, a Snežna kraljica je osvojila Grand Prix, doduše u online izdanju, jer je takva situacija bila. Ali evo sad će naš ansambl imati ponovo prilike da se susretne sa sarajevskom publikom koja zaista tradicionalno dobro prihvata naš ansambl i naše predstave i uvek da li igramo u Sarajevu ili igramo u istočnom Sarajevu, mi zaista uvek nalazimo na dobar prijem publike tamo. Jel hoće druge predstave da dođu, druga pozorišta kad se zna čiji je Grand Prix? Hoće. Dolaze svi. Ima dosta. To je regionalni festival međunarodni. Naravno, sada još uvijek važe možda neke COVID mere u nekim zemljama, ali videli smo po programu da će zaista biti, ima tu i kolega iz Mađarske, iz Slovenije, iz Hrvatske, Rumunije, naravno Crne Gore, Srbije, Bosne i Hercegovine. Biće to jedan zaista lep Dobro, program u Sarajevu. To je najlepše što kada su ti najmlađi u pitanju, njima, tako reći, jezik na bini gotovo da nije ni bitan. Ako je predstava lepa, osmišljena, zabavna. Da. Gledamo i one crtane filmove koje na svim mogućim jezicima deca pomno lepo gledaju, prate. Tako da njima ne smeta da li je niška, sarajevska, hrvatska ili mađarska predstava. Znači, bitno da je... Pogotovo ako je lutkarska, zaista lutka prevazilazi sve barijere. Ne postoji granica za lutku, što ona ne može da objasni gledaocu. Tako da uvek su lutkarski festivali zaista jako dobri, a i ova naša predstava sa kojom nastupamo je lutkarska, tako da neće biti problema. Posle Sarajeva? Posle Sarajeva ide Aleksinac kao festival koji je, onako, da kažem, siguran. Selektor festivala Branko Popović, reditelj, je bio gost na premijeri i odmah po završetku predstave prišao direktor Kevin Milica Radulović i rekao vi ćete učestvovati na festivalu Aleksincu. To je u stvari neki zimski pozorišni festival koji se inače održavao ranijih godina u januara. Sad zbog svih ovih mera je to pomeren za maj, pa je ono zimski ove godine izostavljeno. Znači pozorišni festival za decu koje naše, kažem, komšije iz Aleksinca jako dobro organizuju i isto jako lep i bogat program i tu ćemo nastupati sa, znači, predstavom Pop Ćira i Pop Spira. I eto, ni mesec dana nakon premijere ili tako nešto i prvo festivalsko izvođenje, što je jako lepo i za naše pozorišta i za članove ansambla. U Zaječaru bi trebalo da se takođe u maju održi festival. Upravo smo poslali predstavu 12. more selektoru da pogleda, pa se nadamo i očekujemo da ćemo učestvovati i u Zaječaru na festivalu, a svi sa predstavom 12. more, to je takođe predstava koja je imala prošle godine svoju premijeru, ali je za školski uzrast, s obzirom na to da škole nisu dolazile organizovano do sada, nije imala još dovoljno svojih izvođenja, tako da mi zaista imamo tako bogat program za školski uzrast sada, sa ovim predstavama koje nisu mogle da se izvode u prethodnom periodu, da je samo potrebno da imamo dovoljno praznih termina da sve te predstave odigramo. Nešto, znači večeras, ne večeras, sutra. Sutra u 18 sati Pop Ćira, pa u petak Pop Ćira, pa u nedelju Pop Ćira, dok ste na festivalima, ne ide valjda ceo ansambl, pretpostavljam da se predstave izvode ili dok ste baš na festivalu? Dok smo na festivalu ne ide ceo ansambl, ali uvek neko od glumaca igraju u nekoj drugoj predstavi, a u stvari tehnički deo ansambla je tu u stvari najviše u pitanju, jer nam tehnika u kompletu ide i možda neki od glumaca jesu tu, ali tehničara nema, a bez tehničara ipak predstava ne može da se izvede. Moramo imati majstora svetla i tona i režizeritera i dekoratera i inspicijenta, tako da ipak dok smo na festivalu nema predstava. Dobro, ali bit će dovoljno predstava i tokom aprila i tokom maja i tokom juna. I do kraja meseca ćemo imati još predstavu Kornjača i Zec u sledećeg četvrtka i naravno ovu predstavu Trnova ružica o kojoj smo sada govorili, koja će ići u Sarajevo i ona će imati svoje izvođenje pre festivalskog i izvođenje na našoj sceni matičnoj, tako da će to publika moći, svi oni koji tada nešto u oktobru, dok nam nisu zabranili da radimo, nisu imali prilike da pogledaju, moći da pogledaju Trnovu ružicu u četvrtak između uskršnjih i prvomajskih praznika.
Ništa, ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju. Bio bi sa nama još neko od glumaca, ali evo za oko 15 minuta im počinje predstava, pa ćemo im oprostiti ovoga puta, a sljedeći put će i neko od njih doći. Hvala i za karte za gledalce. Poslije će mi kolega iz režije reći ko je dobitnik i želim vam puno uspeha na festivalima, pa se vidimo ponovo za par nedelja. Da li da se hvalimo, da li da se dičimo, ali verujem da će biti lepih vesti. Verujem, ja. Hvala, prijatno. Hvala, lepo.